Da, naravno, ovoga jutra, kao što smo na samom početku današnjeg druženja najavili, govorimo o aktivnostima javno-komunalnog preduzeća 3. oktobar u Boru. Tim povodom naš gost ovoga jutra je direktor Radmilo Guševac. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro vama i vašim gledocima. Evo ono što svima ide na ruku, a to jesu vremenske prilike, ovako lepo vreme, radujemo se i mi koji nismo baš direktno upućeni i ne zavisimo od vremenskih prilika, ali verujem i vi. Ono što bi trebalo negde sada je već pa druga polovina oktobra, kraj oktobra, da se priprema za zimu, to je spremno, pričat ćemo o tome, ali još uvek koristimo ovo lepo vreme da eto uredimo zelene površine i da uredimo... Tako je, ovo vreme i nama ide na ruku, tako da se naša radna jedinica Zelenilo trenutno bavi sadnjom cveća koje je stiglo pre desetak dana. Pokušavamo to što pre da završimo kako bismo se preorijentisali na neke druge aktivnosti. Ujedno orezujemo i dalje živu ogradu širom grada. Završili smo petu mesnu, sada smo u četvrtoj mesnoj. Orezujemo drveće širom grada. Međutim, planiramo da intenziviramo orezivanje drveća počev od 1. novembra, kad se, ja mislim, i stvaraju ti vremenski uslovi baš za te poslove. Što se tiče orezivanja drveća, krenut ćemo prvo najveće ulice, Zeleni bulevar, Moše Pijade, a odmah nakon toga ući ćemo u sve poprečne ulice kao što su 1. maj, Jovan Dučić, 7. juli i Đijakuna. Da. Ono što ja moram da primetim negde kao građanin, pre, ispravite me ako grešim, možda prošle godine ili čak dve godine je prošlo od kada su nove sadnice posađene duž ulice Moše Pijade, već su one prave krošnju, je li tako? Već su tako su je. Izrasle. Da, kada ste to već rekli, taman bih mogu i da kažem da smo u saradnji sada sa gradskom upravom. Najvratnije ćemo obezbediti još nekih dodatnih 200 sadnica koje, eto, opet ponavljam, u toku novembra mjeseca ćemo posaditi na svim mesima gde fale drveća. Šta bi još mogao da kažem što se tiče Zelenila? Dobro, to Zelenilo prija zaista, evo, i onaj park kod studentskog doma, je li tako? I on je baš dobio onaj pravi izgled, doduše sad i jesenji, ali ozelenjeno je sve to uređeno i polako se te zelene površine negde dovode u red, je li tako? Tako je. I opet da ponovim, još uvek kosimo, jako je skoro, evo, već kraj oktobra, da, počeli smo sa košenjem sredinom aprila. Ja ne pamtim kad je 3. oktober kosio bukvalno do kraja oktobra, ali takvi su vremenski uslovi, tako da trava i dalje raste. Da, prosto vegetacija jeste, vegetacija se poremetila. Nije prestala, još. Ono što negde mnogo znači vama i posebno radnicima angažovanim u javnokomunalnom zaposlenima u javnokomunalnom preduzeću 3. oktobar jeste i to što je, naravno uz pomoć i zahvaljujući gradu Boru, ali i verujem i sopstvenim sredstvima koje ima javnokomunalno preduzeće, obezbeđen veliki broj mehanizacije i to nove mehanizacije. Sve što je stiglo ove godine je kompletno nova oprema. To je sve u saradnji sa gradom Borom. Zaključno s ovim danom do sad je počeo od nove godine u javno komunalno preduzeće 3. oktobar stiglo 8 novih vozila, što kamiona, tako i radnih mašina. Tendencija je da se nastavi sa kupovinom novih vozila i mogu vam reći da se stvarno osjeća poboljšanje u radu kada u 3. oktobar stižu nova vozila. Nadam se i dalje da će grad Bor imati sluha i da za 3. oktobar u toku sljedećeg godine nabavlja samo novu mehanizaciju koja nama stvarno mnogo znači. Koliko zaposlenih ima i ispravite me ako... 170 ima u stalnom radu, uvek imamo ono zakonski 10% na PP, znači uvek imamo 17 ljudi na privremeno-povremene poslove i krenuo je pre nedelju dana i javni rad. To sam htjela da pitam, da li su počeli javni rad? Dobili smo 31 čoveka i ja mislim da se to već i primeće i na samim ulicama njihov angažman. Nama mnogo znači svaki početak javnog rada, jer time možemo da poboljšamo kvalitet naših usluga koje pružamo građanima. Da, i oni će tu biti da 3 mjeseca, naravno, verujemo da će i potrebe za njima u svakom trenutku ih ima, ali posebno sada u zimskom periodu biti više. Mi smo nešto već pričali sa gradskom upravom prošle nedelje i plan je neki da se počeo od 2023. godine napravi neki kontinuitet, odnosno da javni rad traje 9 do 10 mjeseci u toku godine, tako da ne budu ti kratki periodi od po 3 mjeseca, nego da bukvalno u toku cele godine imamo javni rad koji će nam, opet ponavljam, mnogo toga raditi na ulici.
i mislim da će grad shvatiti i odobriti takvu dužinu javnog rada. Da, pa svakako će ona značiti i preduzećima, ali i angažovanim licima na javnim radovima. Da, pa povećao se iznos, mislim da je 30.000 po zaposlenom, plus prevoz što primaju za to. Ali je ranije bilo 22.000, čini mi se. Da, tako, ili 24. U svakom slučaju, znači će i preduzećima i licima angažovanim na javnim radovima. Naravno, među mehanizacijom tu je i ona mehanizacija koja je predviđena samo za zimske uslove. Tako je. Mi smo u prethodnih 3 nedelje ušli u pripremanje kompletne mehanizacije za rad u zimskoj službi. Prošle nedelje sam rekao i sad ću ponoviti, sa 10 kamiona ćemo raditi zimsku službu sa 7 kombinovanih mašina i 7 utovarivača. Nikad više, znači ukupno 24 vozila. Prošle godine smo radili sa 19 ili 20 vozila. Od tih 10 kamiona, 6 će da imaju vučne solane i posipač soli, a 4 će raditi samo sa vučnim solanama. Mislim da ćemo sa 24 ukupno vozila stvarno i tu podići kvalitet usluga na neki zavidni nivo. I ima dovoljno ljudi. Čini mi se da je prošle godine bio malo problem oko ljudi koji... Treću dobro je, prošle godine imao taj problem što je prošle godine bukvalno mora tako je bio egzodus zaposlenih, odnosno vozača, rukovodca radnih mašina i automehaničara. 21 čovjek iz stalnog rada je napustio preduzeće i otišao u Ziđin, Rakitu i te firme koje mogu da ponude veće zarade tim ljudima. Uspeli smo nekako da nadomestimo taj broj, taj odliv koji nas je pogodio prošle godine. Tako da za ovu zimsku službu planiramo sa nekih 60 ljudi da radimo. Da, pa to je sasvim dovoljno. E sad, negde zimu svi očekujemo, naravno u novembru, decembru, ali ona nas iznenadi tamo negde u februaru, martu, pa tada bude, čini mi se, najjača zima, bar tako sve doći. Prethodnih 5-6 godina, bukvalno je tako. Mart mesec je najgori mesec što se tiče zime. Jeste. U svakom slučaju, vi ste spremni, naravno, tu ima i dovoljno agregata i mehanizacije. Soli imamo dovoljno na stanju za početak zimske službe. Grad Bor će još sada obezbediti još dodatnih 150 tona, pored postojećih 150 koje imamo na stanju. I to nam je neka količina soli do nove godine, a počev nove godine grad Bor će raspisati nabavku za još 500 tona soli, jer je neka prosječna potrošnja soli u prethodnih 4 do 5 zimskih sezona bila oko 750-800 tona. To je što se tiče soli, a što se tiče rizle od koje sa solju pravi agregat, sezonu ćemo odraditi sa nekih 350 tona te rizle, sitne granulacije. Da, ona je predviđena samo za one, je li tako, rejonske puteve? Jeste, ka selima, jer se meša, tad se meša soj i ta rizla i pravi se taj agregat. Da, negde po zakonu ne može u gradu. Odnosi, ja mislim, 2:1, da. Da, ne može po gradu rizla, ili tako, to je negde po zakonu. Ne, samo su. Tako je. E sada, negde bili smo svjedoci prošle nedelje, temperatura je znala da bude i ispod nule, ali na svu sreću nije dugo trajalo, to nas očekuje. Temperatura je ispod nule. U kojoj situaciji vi posipate puteve solju? Pa, puteve trebamo da posipamo. Kolika temperatura treba da bude? Pa, svaki minus znači naš izlazak na teren, ali... Ja koliko sam vidio prošle nedelje, mislim da je samo jedno jutro bilo nekih minus 1 ili 0, tako da stvarno nije bilo potrebe. Još uvijek je da kažete nekako preko dana toplo vreme, tako da nema potrebe da se baca bilo šta. Ali definitivno ako se u novembru pojave neki hladni dani gde će minus da bude u par dana, definitivno ćemo morati da krenemo da posipamo kako ulice, tako i trotoare. Zaboravio sam da kažem za trotoare, imamo 3 traktorčića koje će da posipaju, plus ljudstvo koje baca ručno, tako i stepenište. Da, tako da i tokom zime, iako snega bude bilo, svakako ćete uporedo sa mehanizacijom angažovati ljude za čišćenje prilaza, pešačkim prelazima, autobuskim stajalištima, stepeništima. Tako je, tako. Dobro, dakle, ono što je dobro jeste da sve ide po planu i da, evo, još uvek smo u nekoj fazi ozelenjavanja, je li tako, zelenih površina, ali uporedo teku i pripreme za predstojeću zimu. Mi sve mislimo da sve radimo kao da će sutra da krene neki jak hladan talas, tako da, kažem, sad samo paralelno radimo to što još možemo, stvarno ove nedelje vidim neke temperature 25-6 stepeni, da završimo mi poslove koje stiču jesenje sadnje, jesenjeg orezivanja, a paralelno radimo i pripremu za zimsku službu, tako da smo i za nju spremni, neće da se desi da nas bilo kakav hladan talas iznenadi.
ove zime. Verujemo da će tako biti. Hvala vam, direktore, puno na ovom razgovoru. Želim vam puno uspeha u daljem radu i ono što je naravno dobra vest jeste da eto, ima naznaka da će i javni radovi od sljedeće godine trajati duže na zadovoljstvo i vas u preduzećima. Najviše 3. oktobra, da. Tako je, ali i lica angažovanih na javnim radovima. Hvala, hvala još vama što ste me pozvali. Da. Naravno, mi nastavljamo upravo u istoj temi, dakle, ozelenjavanje i ekologije.